Puče, futbol, rastuži se društvo. Ima onaj vis, mislim, ja se zapričala. Ali svi su tu, evo, vraćamo se kao... Da, da. E, tako da, ovaj, nije, fali Bojan. Evo tu je. Nije. Danica, Milica, Vladimir, čao Vlado, Jelena. E, dobro. Znači, okej, to, pa da, samo Bojana fali. Tačno, znao sam da će da... tako da, ono, mislim, jel, naravno, mi ne učimo, učimo sve i svašta iz tih naših susretanja. Dobro. Pitanja, komentari, sugestije, hoćemo završavamo, hoćemo se družimo. E sad je vreme da svi progovorite po jednu reč, makar. Ajmo Danice, ajmo dušo moja, ajmo Danice, desi da vidimo. Ajde, dok Danica se pojavi, da ti kažem kako sam ja ovo sada razumela učenje i to Bojanino pitanje o tom i tvom objašnjenju odnos prema autoritetu. Znači, konkretni primjer je sadržaj. To mi se desilo. Ali taj sadržaj koji smo naučili možemo skroz da zaboravimo, ali on pređe u formu. Znači, forma mog ponašanja u novim situacijama. I ti si lepo kazao, proširili smo granice. To, ta moja granica razumevanja da na ovom svetu postoje različiti ljudi i ja onda mogu da relaksirano znam, aha, on je takav, neću da nastupam agresivno, arogantno kao adolescent, nego smireno sa objašnjenjem moje potrebe. Tako sam razumela, to si ti na kraju ovako rekao. Da, jeste. Eto, to je ono što tačno to i hvala vam na tome. A ja bih vam predložio da mi sledeći put krenemo, jer ovo je samo zagrebavanje po ovoj temi, pojem rutine, i da onda nastavimo sa ovim poglavljem koje je tako različite stvari su u ovom poglavlju, u ovo poglavlje smešteno, i ovo je zapravo to glavno, središnje poglavlje u knjizi, 7. poglavlje. Znaš šta, meni se ovde sviđa i ovo krajnosti. To nismo objasnili, znači kako čovek, da to su granice, znači on nauči dokle može nešto i dokle ne može. Znači, a ima potrebu da dođe, da zna dokle može. Jeste, znači, to prepoznava. Krajnosti, iza krajnosti su granice, u tim krajnostima, ovo Zorice što ste vi u septembru organizovali, stid, krivica i strah, to su te granice u kojima se klackamo, svako naravno na svoj način, u okviru svog stida, svog straha, svoje krivice i svoje, sa druge strane, gordosti, odnosno tog aspekta ponosa. Sad, to je jedan aspekt krajnosti. Imamo mi drugi aspekt krajnosti, trpeljivost, a sa druge strane impulsivnost, mnogo češći, i tako dalje. Znači, to su, onda sad već to prelazi u osobine. Mogu tu da se nastave osobine, ali svakako ćemo o tome pričati sledeće nedelje u 2. Da, i ovo imaš 4 stepenice u bavljenju sobom. I to mi je isto jako važno, znači lako je i da se pamti i da napravimo sebi strukturu, šta mi je bitno, baš ovako sistematski, lepo si napisao knjigu, a i ova paradigma koju si danas uveo u naš razgovor je isto važna. To je, ja bih rekla, paradigma je jedna virtuelna platforma s koje mi gledamo život. I desi se nešto, da naučimo. I mi onda život potpuno gledamo, znači otvori se jedna nova dimenzija i ta paradigma je sada zrelija, šira, kompletnija i tako učimo život. I isto si danas uveo taj paradoks, da mi živimo kroz paradokse. Kroz te suprotnosti mi dođemo do sami sebe. I to je taj naš životni lep razvoj učenja. Život je škola. To si Zato nam danas hvala prikala. Puno, hvala vam puno na ovome, jer kažem vam, meni profesionalno ovo znači, jer sam se oglasio, iako sam razmišljao šta, gde i kako, neka moja unutrašnja cenzura, koja mi je prilično poznata zbog tog superega i svega onoga što imam u sebi, da li da, da li ne, kako to obrazložiti. Ali ja već sve to radim i sad je bilo značajno za mene,
kao psihoterapeuta da ovo jasno kažem. Pozivam na življenje drugačije paradigme, druge paradigme. Jedan, osvestimo pobede, ne samo bitke. I po dva, znači, vidimo šta nije dobro da bismo iz toga učili. Ne bežati od onoga, okrenimo se za sobom, vidimo šta ne valja, čime nisam kod sebe zadovoljan. U suprotnom, ja ću stalno bežati i gledati drugog, uzročnike, razloge. Znači, ako neko ima i iznad toga, molim vas neka mi kaže, pomoći će mi da idemo dalje u tom razvojnom smislu. Dok ne nađemo dalje, ajmo ovo, ima dalje, Isus je rekao, put je kroz mene, znači, ali to je već dimenzija mnogo iznad moje psihoterapijske, u koju se ja nisam stručan da se upuštam u to, ali u okviru psihoterapije to je to. U ovom poglavlju, Petre, meni je najdirljivije, najvažnije bilo to kada sam čitala tvoj susret sa tvojim sinovima koji su tebi kazali nešto o tebi i kako si se ti tada bavio sobom i onda krenuo njima da novu dimenziju sebe otkrivaš i vežbaš. Znači, svaki put ti, to tvoje lično iskustvo, skoro u svakom poglavlju mi tebe upoznamo malo više, to kako su te doživjeli, evo tebi klijenti doživljavaju, ali kad su ti sinovi rekli kakav si ti i šta im se nije dopalo, onda je to nije bila trauma za tebe, već učenje od dece. Jeste. U početku je bila to neprijatnost, ona je trajala celu noć, ujutru, a pazite, badnje veče. I da samo eto kažem ovim ljudima koji nisu čitali knjigu, kažu meni moja deca, kaže, bre, pa mi nemamo pojma kad si ti ljud, kad ti nisi. Pazite, što si u tome što ja znam da to nije tako. Ali nema veze šta ja znam. Bitno kako me deca doživljavaju. I sad, ako je meni stalo do nekoga, onda daj da čujem šta oni to meni kažu. Naravno, ja kad su mi to rekli, ja sam se rastužio, ja sam svašta tu, posle sam i galamio, svašta tu nešto bilo. I ujutru ja vozim Natašu na posao, čutim ja, ništa, ljut. Ništa, pa kakvi, ne, debre, ja se... I ostavim nju u agensu, vraćam se, ulazim u ovu sobu u kojoj sam i ja njima napišem bukvalno ovo što je u knjizi, to je copy-paste, to što sam napisao tada njima, to sam stavio u knjigu. Znači, o tome gde im se zahvaljujem, jer ja to nikad ne bi ni gledao na taj način. Nikad ne bi gledao iz njihovog ugla šta oni vide kada vide da sam ja ljut. I ja bi mislio, ma kak, ja sam vrhunac, ja sam super. Oni su meni pomogli da ja sa njima, da pogledam iz njihove perspektive. Jer nije meni teško da ja budem psihoterapeut ljudima koji ću doći videti jednu, dve, sto seansi. Ali ne mogu ja biti psihoterapeut moji deci. Njima sam otac. I kako sam ja njima otac, to zavisi od toga kako oni mene vide, a ne kako ja sebe vidim da sam ja otac. Jer ne ostaje ono kako ja vidim sebe, nego ostaje kakvim oni mene vide. Uglavnom, oni meni ljudi pomogoše, ni krivi, ni dužni, da ja sazrevam. Ne ulozi oca, nego ulozi čoveka koji treba da se razvija ako želi da se bavi sobom, kamo li drugim ljudima. Pa zamislite, kako ja mogu da se bavim drugim ljudima ako ja nisam sposoban da učim o sebi? Pa sramota. Zatvori radnju, idi u vodoinstalatere i ćuti. A da li si ti to doživeo kao kritiku? Ja sam to doživeo kao najbezočniji atak na mene. Znači, ja sam to doživeo kao kritiku, kao neviđenje moga truda, kao, ja se sad i ne sećam šta već, moram bi da pročitam, jer to je bilo pre godinu i mesec dana. Da, znači, to je bilo, sve dok se nisam vraćao, ono, sam sa sobom. Nekad ti treba, kažu, jutro je pametnije od večeri. Treba id da se spusti da bi ego mogao da radi. Jer kad je id dignut, onda teško da ego može, ali onda znam, infantilan sam, ćutim i veslam dalje, pitam kad će Amerika. Šta? Tako da, to je ono bavljenje sobom. Nije prijatno bilo, kako je prijatno, ali posle toga, pa ja, što mislite da sam stavio u knjigu nešto što je duboko lično? Pa ja sam iz toga dobio, kako god neko shvatio to što sam ja napisao. Ne znam da li se ti sećaš našeg prvog susreta. Da. Ja,
Šta, ja ne znam šta se ti sećaš, ja znam šta se ja sećam, jer prvi susret, mislim, u Vrnjačkoj banji. Da li se na to misli? Priča o stresu. E, ali šta si ti meni rekao tada? Ne mogu da se setim toga. I pa da, zato što je to bilo meni upućeno. Ti si meni rekao, gde ti je osmeh? Pa moguće. To je bilo, da. E, znači sada, ja od tada to pamtim. I svoj osmeh tražim uvek. E, pa dobro. Super. Uspjelo je. A znaš koliko ima godina od tada? Pa bez pet nema ni jedna, verovatno i 10. Ma, ima i više, čekaj ovako. 10, ja mislim 20 godina. E, to. 20 godina. Wow. I taj susret sa tobom, ti si, samo to je bilo ono, kad smo se sreli prvi put i ti odmah si očekivao, možda i to povratna informacija tebi, ti si očekivao verovatno da ti se ja obradujem i da to bude osmeh, možda si ti mislio o sebi. Ali ja sam mislila o sebi zašto ja nemam osmeh u susretu sa ljudima koje ne poznajem ili poznajem, kako god. Da, da. Ali inače, osmeh mi je važan u životu i negujem ga i zato mi je to što si ti tad rekao bilo značajno da uvek pamtim. Epa, i sada dobro, mi kažu da me svi pamte po osmehu. Možda si ti zato zaslužen. Hvala vama puno, ali da, svakako. Da, pa dobro, to su neke lepe stvari koje se dese i onda ostanu tako zabeležene, jer ima tih takvih i neprijatnih situacija koje ćemo valjda pamtiti, obrazlagati sebi posle, napredovati, biti valjda bolji, jel? A život lepši. Da. Dobro. Hoćemo li da se pozdravimo i da se vidimo sledeće nedelje? Ima li pitanja, komentara? Vladimir je danas bio tih. Dobro. Maja je otvorila mikrofon. Jelena takođe je prisutna glasom, može da se čuje ako progovori. Pa ono što... Tu sam. Izvoli, Jelena. Pa ja eto mogu da kažem vezano za knjigu, da je jedan od razloga zašto se meni sviđa baš to što Petar iznosi neka svoja iskustva i što bukvalno kad se knjiga čita ko poznaje Petra, zna da je pisao on i da, eto kao da se bukvalno čuje njegov glas dok čitate knjigu. I jako je lično i meni se zato dosta sviđa, to je jedan od komentara na to, jer sam se kasno uključila, pa nisam baš ispratila sve. Hvala. Hvala. Hvala puno. Lična priča je najvažnija i taj lični doživljaj, iskustvo, to smo mi, a ovo drugo su teorije koje, eto, neko izmišlja. Možda će iz ovih naših priča da izađe jedna teorija. Teorija dijaloga i učenja. Da, da. Za početak, ono što stalno iznova, makar koliko puta to rekao, dijaloga sa sobom. Prvo dijalog sa sobom, naučimo da vodimo, da bismo od toga svega imali koristi. U suprotnom, izgubit ćemo se u znanjima, umećemo da citiramo, umećemo da obrazlažemo, umećemo da možda čak ostavljamo i utiske, ali veliko pitanje da li ćemo biti zadovoljni sobom, zadovoljni životom koji živimo, to je ipak važnije od toga šta mi znamo ili šta mi znamo da obrazložimo, kažemo ili čitamo. Bavimo se sobom. Svako na svom nivou. Nema viši i niži nivo. Svako na svom nivou. I super. A onda ćemo se sresti ovako, pa ćemo razmeniti, pa će neko čuti nešto, pa će kopati, tragati za nečim, pa će ovo, pa će ovo. E, to je onda proces. Jer čovek nema konačno rešenje. Sve je proces. Hvala vam puno na ovom podsjećanju. Zorice, pre 20 godina. Da. Da. Ništa, onda vidimo se sledeće nedelje, to je nedelja 14. Da, to će... 14. u 14.
14. u 14. Ovaj, da pijemo vino zaljubljeni. Sveti Trifun i Valentinovo. Jeste. Pa eto, mogli bi tad malo da pričamo i o tim ljubavnim problemima. Još danas sam ja po toj temi, znači... Žali se. Nema iskustva. Ja, da. Iskustva. U problemima. Dobro. Pozdrav onda i vidimo se. Pozdrav svima, hvala na učešću, bilo nam je lepo. Vidimo se. Pozdrav. Ćao. Uđenja.